du gjest. Ili se to nešto vadi? Vidiš kako ga dižem? Ne, pa de, pući će mi i štap i konac i sve. Brate, bora si 15-20 minuta sa samovima. Sa velikim samovima se dugo bori. Pa ovo je veći. Pa ne mogu ga podignem sa dna, brate. On će vremen bojim na dnu. Samo po dnu ide levo desno. Da. Ka panča u samo. Ajde malo polako. Vraći se na dno, vidiš. Ajde. Nije to baš tako lako. Жестоко. Буквално било нешто што сме причали како да е каче. Знаеш.
kad ti baš moraš na posao. Ne mogu. Toliko. Možda ga digneš. A? Ali dići ću, dići se samo sam kad se umori. Šta je ovo, brate? To nije riba. Aj, vuči. Nije to kad se zare. Da moguće ovo. U pičku, materinu. Aj, brate. Brate, ne možeš da veruješ. Aj, ovo je da me zajebao. Znači, znaš koja borba? Joj, brate, izgubili smo.